Celo selo mi se smeje. Desimir Žaković ženi sina jedinca intimno. Slobodno nastavi tamo gde si krenuo i ne vraći se. Šta je sad bilo, a? Što ne zanima me, vaš dvoje ništa normalne. Ovde smo. Mi, kandidati. Čekaj, ste vi kandidati? Da, jesmo, da, ovde smo. Ja moram ovo da probam. Vojna akademija, treća sezona. A gde su i tvoji drugari sa akademije? Malo smo se rasuli. Pa sastanite se. Nedeljom u 25 na Prvom.